Ćao svima, prije nego što krenemo ovaj klip želim da se izvinim malo za kvalitet zvuka i slike, jednostavno nisam kući, tako da sve ovo snimam sa telefonom. U svakom slučaju danas pričamo o netbookovima, dakle to je jedna vrsta laptopa za koju verujem da dosta vas uopšte ne zna da je postojala, a za vas koji znate da je postojala, danas ćemo da odgovorimo šta se zapravo desilo s njima, gde su oni nestali. Dakle, hajde prvo da odgovorimo šta je uopšte netbook. Znači, kao prvo, imamo laptopove, svi znamo šta je laptop. Dakle, ovo ovde je standardna veličina laptopa, inače, ovo se konkretno zove notebook. Netbook je bio mnogo manja verzija laptopa, konkretno, znači, evo ovo je netbook, znači, evo vidite koliko je mali. Znači, ovo bukvalno je, mogu da kažem, duplo manji od, da kažemo, pravog laptopa. Kad su oni tačno pojavili se, ne zna, zato što kao sve ostalo u svetu tehnologije, uvek je neko nešto uradio slično pre, tako da ću ja da kažem kad su se pojavili onda kada su postali popularni. Kao što je iPhone stvorio pomomu za smartfonima, iako realno iPhone nije izumeo smartphone, postojali su touchscreenovi i sve ostalo pre toga, jednostavno iPhone je prvi koji je napravio tu pomomu za smartfonom. Netbook koji je napravio pomomu za netbookovima je bio Asus III PC. Inače, konkretno i ovo je Asus III PC, doduše ovo je malo kasniji model. Hajde da vidimo specifikacije prvog tog netbooka, da vidimo šta je tu bilo. Dakle, imali smo procesor Intel Celeron 900 MHz, znači to je 0.9 GHz, 512 MB RAM-a, hard disk od 4 GB, rezolucija ekrana 800x480, i imali smo sve ostale moguće priključke, znači imali smo i USB-ove i priključak za slušalice, mikrofon, LAN kabel, čitač SD kartice. Znači, onako bio je to poprilično, da kažemo, kompaktan paket sa svime. Znači, to je prvi put bilo da smo dobili pravi računar u malom pakovanju. Međutim, šta je bio problem? Veličina ekrana, zato je nisam namjerno rekao. Dakle, veličina ekrana na originalnom III PC-u je bila 7 inča. Dakle, koliko je to malo, Note 8 ima 6.6 inča ekran. Dakle, vi onda zamislite laptop sa ekranom koji je malo veći od današnjeg telefona. Ali dobro, to su bila druga vremena, znači to je tada bilo opšta pomama. Znači, ja se sećam da sam ja tada maštao bukvalno da imam jedan takav laptop, zato što, mislim, ono, ko voli tehnologiju, a da se ne loži na takvu stvar, to je bilo nemoguće. Znači, svi su želili takav jedan laptop. Tako da je netbook postao ultra popularan. Znači, svi živi su proizvodili netbookove, bilo su sve moguće varijante sa punim tastaturama, sa ovim, sa onim, sa... Znači, bukvalno nema šta nije pokušano sa tim netbookom. I sad se pitate, vi koji nikad niste uopšte čuli za netbook, kako to nešto što je bilo toliko popularno je tako brzo nestalo? Znači, vrlo jednostavno, netbook je bio poprilično loš računar. Dakle, jeste on bio pravi računar i imali ste sve živo, ali je bio užasno spor i užasno mala rezolucija i ekran. Dakle, bio je problem, ja se tačno sećam kada sam prvi put došao u susret sa netbookom, da nisam mogao da koristim neki program. Ako se dobro sećam, to je bio TuneUp, možda se neko seća tog programa. Znači, ja nisam mogao da koristim taj program zato što je jednostavno rezolucija bila premala, a pazite, to je bilo davno, znači nije to sad neki novi program, on sada da sam pokušao to da uradim. Znači, čak i u to vreme je to bio u suštini poprilično loš računar i nisi ti tu mogao, bog zna šta, da uradiš u smislu da je on sad zaista onako ultra produktivan. Takođe, bila je i mala tastatura, pa je bilo malo i teže kuckati. Znači, generalno je bilo, ono, jeste, bio je ultra prenosiv, ali kao računar ipak nije bio... Nikad nisam mogao kažem da je to pravi računar. Međutim, to nije bio pravi razlog zašto je nestao netbook. Pravi razlog zašto je nestao netbook je jednostavno pojava tableta. Dakle, tableti su bili još prenosiviji, imali su mnogo duže baterije, a mogu si u suštini da uradiš sve isto što si mogao i na netbooku, s tim što si mogao još dodatnih nekih stvari da radiš, ali u svakom slučaju, znači, netbook je koliko je brzo došao, koliko je brzo postao ultra popularan, toliko je brzo i nestao. Znači, pazite, vi sada smo došli do toga da netbook gotovo više ne postoji, da sam ja ubeđen da dosta ljudi uopšte ne zna, pogotovo mlađih, da ne znaju uopšte da je ovako nešto
postojalo. Tako da, eto, koja je poenta ovog klipa? Znači, osim što smo se, jeli, malo upoznali sa netbookom i pričali o njemu, recimo, bilo bi jako cool kad bih uspio da nađem negde polovan neki stari, to jest taj prvi EEE PC, pa da napravimo klip o njemu, tipa review, mislim da bi to baš bilo zanimljivo. Ali u svakom slučaju, prava poenta ovog klipa je čisto da vidite koliko se brzo menjaju stvari u svetu tehnologije. Znači, netbook se pojavio 2007. godine, znači, to je pre nepunih 9 godina se on pojavio, postao ultra popularan, svi su ga kupovali, bilo je brdo varijacija netbookova i samo jednom nestao. Znači, manje od decenije, eto, cela jedna generacija proizvoda, da tako kažemo, je se pojavila, postala popularna i nestala samo. Tako da, eto, znači, sve tehnologije se jako brzo menja. To je, eto, da kažemo, još jedan dokaz, recimo, kad mi neko kaže da je napravio neku konfiguraciju pre 5 godina, kao da je to i dalje dobro, ja kažem ne, zato što 5 godina u svetu tehnologije je večnost. Znači, vi da ste pre 5 godina kupili ono najjači mogući računar, on će posle 5 godina biti u najboljem slučaju osrednji računar. Tako da, to je to.